21. maj, dan koji je ove godine bio namenjen promociji kulture, je kod porodice Njemček bio u znaku umetnosti i druženja. U Noć muzeja se poznata umetnička porodica iz Kovačice ove godine uključila po prvi put. Ja sam se stvarno slučajno u ovo sve uključila. Ja nikad nisam u stvari pravila neku radionicu za ručne radove. Jednom prilikom mog gostovanja u satelitskoj televiziji Kopernikus pitali su me da li ja pravim radionicu. Rekla sam da ne pravim, ali pošto je gospođa Sanja htjela da dođe na radionicu, kaže ako bi pravili, ja bi došla, Erko, pravit ću onda za Noć muzeja, ajde. Inače, radionicu nam drži gospođa Snežana Mihelić. Ona je jako, jako talentovana žena, stvarno čuda pravi od ručnih radova. Tako da smo srećne što je pristala da nas uči. Ja danas pravim sa njima jednu kutiju za nakit koja će podsjećati na neke kutije koje se viđaju kao muzejski primjerci. To bi se možda neko rekao, ali ovo tako ambiciozan poduhvat, ali on će u suštini biti poduhvat i za mene, pošto smo osmislili 9 različitih radova. Jer pre svega ovo je jedna unikatna umetnost. Znači svako od nas ima svoj izraz. Ja sam im predložila, odnosno napravila neki okvir, dizajn za te predmete, a ovaj, i samu tu kutiju, sam taj predmet koji mi je majstor napravio od drveta, je sada po mom nacrtu, a predložila sam im dizajn, pa ću ih naravno dopustiti da i one imaju neki svoj izraz. Mada kada neko uči, onda obično sluša savet od toga komu to prezentuje, da ne kažem učitelja, ali mi se već svi dugo poznajemo, tako da je otprilike za svaku od njih pogođen senzibilitet i boja i tako, eto. Tako da ćemo se potruditi da, eto, naše kutije budu večeras u stilu rokoka ili baroka, baš onako kako viđemo po galerijama i muzejima. Za izradu jednog ovakvog umetničkog komada potreban je kvalitetan materijal i pre svega strpljenje. U suštini to sve možete izvesti i sami, samo naravno uz mnogo strpljenja, uz mnogo dobrih materijala, dobrih boja, jer to je ono osnovno. Ne možete da napravite nešto lepo bez kvalitetnog materijala. U radionici je učestvovalo 10 kreativnih žena. One su, pored rada, uživale i uz zvuke violine, izrađene rukama majstora Jana Njemčeka. Tu su kreativne žene iz Beograda, Pančeva i nas dve iz Kovačice smo tu. Vodila sam ih u našu galeriju da pogledaju i u galeriju Jana Čeha da vidi sve ove divne slike i bili su fascinirane stvarno. Malo smo napravile čitav happening u stvari, pa smo išle u posetu Naivnoj galeriji, pa smo se malo družile dok smo malo osmislile, dok smo mi svi stigli iz Beograda, iz Pančeva, tu ima. Ali, znate, to je jedan proces, pošto smo rekli da je Noć muzeja, onda mi ćemo ostati ovdje dok ne završimo. Ne može ništa na silu, to sve mora da se malo i osuši, da se dogovorimo šta ćemo i sve je, znate, sve je postupak, prosto nešto se čeka da se osuši, ne znam, neka pozlata ili već nešto, ali u svakom slučaju mislim da će biti sve onako baš lepo i raskošno. Ovo ima jako veliki značaj i zbog toga što ljudi mogu da dođu da pogledaju što radimo, a i zbog nas samih kad nam neko ovako talentovan drži radionicu, jako mnogo toga može da se nauči. Ove nesvakidašnje kutije su prezentovane i na društvenim mrežama. U planu je da se i sljedeće godine u prelepom ambijentu Doma Njemčekovih organizuje Noć muzeja. Pa ja se nadam da hoću, jer ovako je stvarno jako lepo kada se radi u društvu.